Svetoga Duha. Amin. Časni oci, draga braćo i sestre, evo, dade Bog ovog divnog dana. I baš onako, draga braćo i sestre, onako kako duša moja poželi da danas bude, smilova se Bog i pokaza nam da voli decu svoju, da voli Bog, da protekne molitva sveta onako kako priliči jedinome Bogu, bez žurbe, da se ne plašimo, da ćemo pokisnuti, da ćemo se istopiti, dade Bog sunca. I zaista, draga braća i sestre, noćas imao sam strahovito veliki strah šta će biti danas i kako ćemo, draga braće i sestre, da prođemo. Verujete li mi, noćas vladika nad vladikom ovako mi pokazao u snu. Sanjam našeg novog vladiku koji treba ovde da dođe. Ja znam da je to novi vladika, ali vladiku ne poznaje. I pita me on, kaže, šta sam tako zabrinut. Reko, vaše preosveštenstvo, zaista mi je teško, crkva se osvećuje, a gle, kakva kiša pada. I odjednom ja vidim ispred mene, evo baš ovako svetle oblake, draga braće i sestre, i samo mi vladika reče, ne brini, sutra će biti lepo. Verujte, draga braće i sestre, zaista je noćas bio ovo moj san. I slava jedinome vladiki koji je krv prolio za grešnu decu njegovu. I slava mu što nam je njegovom milošću pokazao, draga braće i sestre, da je uvek s nama kada mislimo na njega i kada se njemu molimo. I s vama je, draga moja braće i sestre, sa gol kosta. Vi koji ste prošli kroz trnje, koji ste prošli uskom stazom, koji ste, draga braće i sestre, mnogo podneli i uvreda i stradanja i ponižavanja, i bilo je reći nikada neće na gol kostu crkve biti. A evo je, draga braćo i sestre, crkva je tu, crkva je podignuta, a kako je moglo drugačije da nismo imali ljubavi jedni prema drugima. Ostavite sve što se sa strane priča. Ovdje je, draga braće i sestre, sloga da je nema, jer bi bilo ovo što vidite samo za mjesec i nešto dana. Evo, draga braće i sestre, jeste u našim dušama teška rana zbog našeg napačenog naroda u otadžbini, ali ta rana se leči Hristom Spasiteljem. Evo dokaza da nas nikad Bog neće ostaviti. Evo dokaza što je Hristos rekao da će njegova crkva njega dočekati, da će njegova crkva njega proslaviti. A ko je ta crkva? Vi, crkvo Božja, narode Boži, vi, iako klonete, iako padnete, opet dolazite i oproštaja od živog Boga tražite. A kako, draga braće i sestre, oprošte da nađemo ako ne stvorimo ovo što stvaramo, jednu svetinju, jedinu svetinju koja će grehe naše da pere, jer ovo je lađa spasenja. Vi nemojte da se stidite svoje vere, svoga ponosa, svoga srpskog imena, jer je veliko, sveti su svi oci naši. Sveti su svi kraljevi naši. E zato i stradamo, jer moramo i mi da budemo sveti i kroz svetinju da prođemo. Draga braćo i sestre, neka vam Bog daruje zbog vaše žrtve što ste danas ovde sve najbolje vašoj familiji i porodici. Ostajte u ljubavi i slozi, jer sada je to najvažnije. I dođite svoje svetoj crkvi, pomognite svoje svetoj crkvi, jer to su naše svete zadužbine. Znate li vi sa gol kosta u kakvoj knjizi ste se upisali? U knjizi svetog velikomučenika Lazara Kosovskog, u knjizi svetoga Stefana Dečanskog,
u knjizi svete majke Angeline i u mnogim, mnogim svetim knjigama, draga braće i sestre, jer se upisaste u red naših vladara, zadužbinara koji crkve podizaše i vi podižete. Nije ovo mala stvar, draga braće i sestre, da i mi budemo ugrađeni u temelju naših svetitelja. I neka nam ovo bude zaista sveto, da poštujemo i volimo svoje i cenimo i da čuvamo. Da jedni drugima svaku uvredu, nevolju, oprostimo, draga braće i sestre. Jer samo onako kako praštamo, tako će nam se oprostiti. I kakvim sudom sudimo, tako će nam biti suđeno. A mi, draga braće i sestre, da ne sudimo, jedini je sudija koji je opet presudio i po njegovoj ljubavi i volji dao da uspete u ovom svetom i velikom delu. I daj Bože da izdržimo do kraja, da još od sebe malo odvojimo i da se ovde zasijaju i zasvetle sveti krstovi. Osam krsta Gospodnja, da bi nas čuvali od svakog zla, draga braće i sestre, odbranili i uspećemo, jer su velike molitve ovde. Amin.